propašće firma. Ma ne, neće propasti firma. Samo vlasnik te firme će biti država i ostali 5 miliona građana, pa neka oni posle prodaju i tako dalje. Molim vas, Telenor je kupio mobilnu telefoniju. Jel da li znaju građani Čačka i okoline ko je vlasnik Telenora? Pa 53,85% vlasnik Telenora je norveška država. Ja to pozdravljam. I tako, vlasnik ČEZ-a, Češke elektroprivrede, 75% je češka privreda. Vlasnik Helene Sugar, kompanija šećerna industrija, je država Grčka. Pa čekajte, jeste vi došli nas da privatizujete, a vi držite državne resurse tamo. Pa gospodo, a šta se sad dešava u ovom Americi? Amerika postaje, umjesto Sjedinjenih američkih država, postaju socijalističke američke države. Znači, kada idu profiti, onda su oni moji. A kada idu gubici, onda su to gubici svih poreskih obveznika koji to treba da plate. Je li to taj neoliberalni koncept? Prema tome, znači, u ovom delu smatram da sledi financijski slom. U velikom problemu će biti ljudi. 600.000 ljudi je uzelo 4 milijarde evra. Oni će se naći... Kroz kredite. Oni će se naći u velikom problemu. Oni će se... I sad operativna, moje predlozi za rešenje. Šta da radite? Bežite iz kredita. Nemojte da uzimate kredite. Ako ste uzeli kredite, sedite tokom večeri. Objašnjavao sam sada, kroz Srbiju idem i objašnjam. Znači, jednostavna, seljačka, zdrava logika. Uzmem čist papir s jedne strane, čist papir s druge strane, na ovom napišem ukupni mesečni troškovi, na ovom načinu ukupni mesečni prihodi. I stavljam sve troškove na tom. Na drugom stavljam prihode. Kad te dve cifre ukrstim na kraju mjeseca, vidjet ću da su mi ukupni troškovi veći od ukupnih prihoda. Crvena lampica se upalila, to znači da će ta porodica imati velikih problema. Koje je rješenje? Prvo rješenje je smanjivanje troškova. Ne možete da uzmete 2000 evra kredita od banke i odete u Tursku i onda grcate, ne možete da idete, znači ne možete da idete na more. Ne možete idete, jednostavno morate da idete domaćinski da kažete šta ja sad mogu od čitave stvari ove da režem. Šta je meni tu? I počinje, znači počinje štednja. To je jedna stvar. Druga stvar, na strani prihoda, povećanje prihoda. Znači, sve ovo što ja pričam, to sve ljudi koji ovo gledaju znaju. Samo što ja možda to energičnije iznosim kao stručnjak da bi im do hipofize što pre prodalo, da bi stres bio što veći i da bi oni rekli, e to moram da radim. Znači, kad kažem prihodi, šta su prihodi? Znači, mogu da na svom radnom mestu, umjesto da vatam zjale, igram igrice i nemam pojma šta ću sa sobom i nervozan sam i sve me nervira, da kažem, ajde ja sad na tom radnom mestu ću da uradim nešto da zaradim i da smišljam, da počinjem da stavljam mozak u funkciju šta je to. A pošto živim u globalnom, planetarnom selu, mogu da smislim nešto. Znači, ubedio sam mog druga da pređe iz San Francisco posle 25 godina, da dođe u Srbiju, i da tu u okolini Gornjeg Milanovca kupi 60 hektara zemlje. On danas ima 27 ovaca, koza, svinje, prasad i tako dalje, a ima 3 kompjutera vezan sa berzama i on kupuje i prodaje zlato i srebro po svetu. Znači, on sedi tu i niko nema pojma da on više zaradi za 3 sekunde nego ceo taj kraj Milanovački što proizvede za godinu dana. Jer to je ta moderna civilizacija u kojoj mi danas živimo. Znači, na stanovištu prihoda. Kako povećati prihode? Evo sada onima, pošto smo dobili produženje emisije, da im damo konsultantski savjet besplatno. Kako povećati prihode? Sedim i razmišljam šta mogu da uradim u tom svojem radnom vremenu. Ja ću vam odmah reći, ko bude radio 8 sati dnevno, imaće problema da preživi. Ko bude radio od 10 do 12 sati dnevno, ali radio, taj će imati sasvim pristojan život. Ko bude radio 14 do 18 sati, to je otprilike moje radno vreme, pošto 4 sata spavam već 25 godina i istrenirao sam se, znači takav mi je bio ritam. Znači, ko bude radio znači, od 14 do 16 sati, znači od 12 do 16 sati, taj će imati sasvim pristojan život. To je nova civilizacija u kojoj mi živimo. Kad mislim rad, mislim i na umni, i stvaralački, i razmišljanje, znači ne mislim samo direktno taj. Znači, šta mogu tu da uradim da povećam svoje prihode? Dalje. Da li, ako tu ne mogu ništa da uradim, šta mogu da uradim u dodatnom radu da povećam, znači da nađem još neki posao? Ili treće, da promenim posao pa uradim nešto svega toga. To je ono što gledalište mora da shvati, kakva je odbrana od krize. Upoznao sam 1993. godine kad sam stvarao firmu u Hong Kongu, preko mog druga koji tamo živi 40 godina, upoznao sam jednoga Kineza koji je tad vredao magnat hemijski, 7 milijardi dolara.
I sad on to je tako čovjek visok, jedno 145 cm, jedno 40 kg, 80 i nešto godina. Ja kažem, molim vas, eto imate to što imate, uspeli ste u životu, da li su se ispunili neki vaši snovi, baš me zanima filozofija vaša, da li ste vi uspeli u svom životu? A on odgovori, meni kaže ovako, da, kaže, uspeo sam pre mjesec dana, ostvario sam svoj san, a to je da su moji troškovi nula. Meni je to bilo interesantno, kažu, kako troškovi nula, znači ceo životni vek njegov bio to da što više smanjuje troškove, jer onaj ko smanjuje troškove, taj može da gospodari prihodima, to je poenta ove priče. Dalje, znači, kriza je dubinska, kriza je sistemska i svi oni koji misle da će sada trajati 3, 4, 5 mjeseci, varaju se. Znači, dve su prognoze. Štiglic koji je za 20.000 dolara došao i odradio taj posao, mada postoje naši stručnjaci koji to jako bolje od njega znaju jer su sa tržišta, on nije sa tržišta. Znači, jedan odličan profesor i svaka mu čast za hrabrost što je imao neke stvari da kaže. On kaže do 2011. Znači, svi vi koji gledate, preduzetnici, građani, privrednici i tako da, morate da planirate tih da će 2011. se vidjeti potencijal dubine krize i početak, da li će biti početak izlaska. Ruski fizičari, matematičari i oni koji su dosta dobro procenili do sada, koje ja pratim, oni kažu 11 godina minimum, od 11 do 14 godina. Moje mišljenje je bliže Štiglicovom mišljenju. Znači, ja mislim da će tih tri, znači, odmah paralela, 1929. 1933. Znači, ovdje može isto da bude paralela. Znači, kriza je izbila 9. augusta 2007. koja više nije mogla da se kontroliše. 2008. je uzdrmana, sad će ići 2009. dubinska i 2010. to je 2011. na 12. Znači, planirajte kako ćete u tom intervalu da radite. 600.000 ljudi je uzelo kredit. Šta ako dođe do toga, to neminovno, da kurs ide ka realnoj vrednosti. Realna vrednost kursa, kad uzmete matematiku, januar 2001. Novembar 2008. godine. Znači, vi vidite da su sve cene otišle preko 300%. Kurs je otišao 35%. To znači da realan kurs treba da bude negdje oko 160-170 dinara za euro. I sad pazite, uzmite dvoje ljudi u porodici, recimo koji imaju dvoje djece, i ajde nisu podstanari. I sad oni su uzeli kredit koji je 400 evra. A oni neka imaju prosječnu platu 34.000 dinara i neka primaju tu platu. 430.000 radnika u Srbiji ima platu 13.000 dinara. 400.000 radnika u Srbiji ima platu do 20.000 još. Znači 830.000 ljudi ima platu do 830.000. I sad imate ovo. Znači oni zbirno, ova porodica koju posmatramo, dobijaju mjesečno 68.000 dinara. Recimo, prosječna plata, ajde uzmemo to. Mada je to naduvana plata i u privredi i u privatnom sektoru, apsolutno nije tako. Ali ajde da je tako. Oni imaju 400 evra obaveze po stambenom kreditu, leasingu, nemam pojma, kredit imaju. 400 evra puta kurs 87 je, ajde da kažemo, ta plata od 34.000 dinara, grubo. Znači, jedna plata ide na to servisiranje. I oni nekako idu dalje, a glavni ko uskaču babe, dede, selo, koje spašava te koji žive u gradu. Dijaspora. I dijaspora koja šalje 5 milijardi šalje do sada, ali više neće to ta cifra biti jer sad je tamo kriza. Znači, to će se prepoloviti, plus dijaspora što donosi u koferima, gepecima, i to je ogromna cifra. Znači, i sad oni dopunjuju taj budžet i tako se idu na ta nesretna mora, a da se to nije zaradilo i tako dalje. I sad imamo novi splet okolnosti ako kurs ode na 150. 400 evra puta 150, to je 60.000 dinara. Znači, obe plate odlaze na to i ti ljudi se nalaze u nevolji. Matematika je potpuno jasna. Šta oni mogu da rade? Oni mogu samo da izađu i da banci vrate stan i da kažu mi izlazimo da ne bi sami sebe uništili. Onda banka nema više kome da prodate stanove. Banka nema kome da proda stanove. I opet isti scenariju. Samo mnogo ubrzaniji, na manjem tržištu. Znači, naše tržište je plitko, kao u lovoru. I vrlo brzo ga zaljulja. Znači, vi da zaljuljate Beogradsku berzu, sad vam je dovoljno 500.000 evra. Zaljuljate berzu. Vi da zaljuljate Američku berzu, vama treba 500 milijardi evra. Znači, to su te razlike. E sad, kako u celoj toj stvari, znači, ako kurs